Marijana ovde. A, izvolite, Marijana. Neko me je sigurno zvao sa ovog broja. Ja mislim da nisam ja, ali ne znam stvarno ko bi mogao. Stvarno je čudna situacija. Da, da, možda moj kum, možda on ima nekad običaj da mi pretura po telefonskom imeniku. A kako se vi zovete? Ja se zovem Umladin. Izvinite ako mogu da primetim. Da primetite? Imate jako lep glas. A imamo nešto zajedničko onda mi. Muževan, da. Imate baš nekako ženstven. Mislim, hoću kako da kažem, da... nije mi krivo što smo se upoznali, to jest... Mi smo da se upoznali, uživo, ali po glasu bih rekla da to Marijana, ne bi bila baš vaša ideja. Marijana, samo jedan moment, mogu ja da pričam, mislim, vi ste... Da se stvarno i lično upoznamo, onako, uživo. Uživo, što bi se rekla, pa eto, da odemo na neku kaficu. Ja plaćam kirivo, možda on ide kod vas, meni je baš onako puna kuća svega. Ja sam inače, znate, ovih dana slobodna, pa... Pa možemo da se navatamo. A ne biste vi do mene da svratite? Možemo, nije problem nikakav. Ne bih voljela da me pogrešno shvatite. Ne, uopšte pogrešno ne shvatam, stvarno vas shvatam veoma ozbiljno. Prekida se nešto. Aha, halo? Da? Prekida se nešto. Prekida se, da. Pa šta mislite o ovom predlogu, a? Mislim da bi trebali uskoro da se čujemo ponovo, a možda čak i večeras da se vidimo, nije problem. Šta imate na sebi, Marijana? Oj, šalim se naravno, izvinjam se ako sam bio malo direktan i grub. Da ili ne? Da, definitivno da. Halo, da. Ništa ne čujem. Halo? Halo? Jer vi nosite aparat, Marijana. Jeste vi gluvonema? Pa šta mislite o ovom predlogu, a? Naravno. Mislim da je to baš fantastičan predlog i baš bi se fino onako uklopili ja i vi, Marijana. Baš mi deluje to onako kao ozbiljna žena. Halo, ništa ne čujem. Halo? Halo? Izgleda je ovo moment kad veza treba da se prekine, pošto ja vas slabo čujem. Halo? Halo, ništa ne čujem. Halo, ni ja ništa ne čujem. Halo? Malo? Malo?